Bavim se pčelarstvom 30 godina. Udajom sam došla u pčelarsku porodicu i tako sam naučila puno toga. Kad sam počela, bojala sam se, ali s vremenom jednostavno nekako se to malo navikne. Mi smo kupili prikolicu koju je traktor vuko i 14 košnica. To je bio naš početak 90. godine. Danas smo stigli do nekih 100 i nešto, ali ne možemo više, jer muž još radi, tako da ne možemo stići. Proizvode prodajemo na raznim manifestacijama u Somboru i okolini. Sad zadnje sam dobila od Agrobiznis centra iz Sombora 3 mašine koje će mi jako pomoći u poslu, olakšati, tako da mi je to jako velika pomoć. Vrste meda koje imamo su uljana repica, zatim bagrem, livatski, lipov, šumski. Mi preporučujemo šumski med koji je iz naših šuma, iz listopadnji. Naravno da postoji puno motiva koji nas motivišu da radimo i dalje to. To su u krajnjem slučaju proizvodi od kojih se dodatno zaradi i živi. Med je jako zdrav da se koristi svi pčelinji proizvodi. Stalno smo u prirodi, okruženi vodom, njivama.